Dobro jutro, veliki pozdrav svima, dobrodošli na još jedno jutarnje druženje. Moje ime je Nora Kalapati, drago mi je da ste odlučili da ovo prepodne provedete sa nama, da zajedno popijemo jutarnju kafu i da zajedno širimo pozitivnu energiju. Veliki pozdrav svima vama koji ste tu sa nama prvi put, dobro nam došli. Mi se družimo svakog radnog dana u 10 i 10 sa sjajnim gostima na sjajne teme i uvek ste nam dobro došli. Verujem da ste spremni, da ste spremili kafu, vodu, sok, čaj. Predlažem vam danas da pripremite i papir i olovku, jer verujem da će biti stvari koje ćete želeti da zapišete, tako da imajte i papir i olovku pri ruci ovoga jutra. Da ne dužim više dalje, predstavit ću vam našu današnju gošću koju ste već imali priliku da vidite i na samoj najavi ovdje na samom početku. Ovoga jutra je sa nama Radmila Čanak. Ja uvek volim kada je ona sa nama jer uvek bude posebna energija i sigurna sam da će to biti ovoga jutra tako. Dobro jutro, dobro nam došli. Drago mi je to što ste tu sa nama. Ode mi glas ujutru, kao da sam pevala od ranoga jutra. Kako ste? Jeste spremni za jedno pozitivno druženje sa svima nama? Dobro jutro, Nora. Ja sam uvek i dobro jutro svima koji su se već uključili, neki će se verovatno kasnije uključivati. Ja sam uvek spremna za ta pozitivna druženja i daj Bože da ih je svaki dan po 24 sata minimum. Ne bi nam škodilo i ne bi preterali u tome, to je sigurno. Evo danas da možda ova jutarnja kafa baš bude kako bi bilo da to bude početak nečeg drugačijeg u našem životu. Ne samo onih koji su prisutni ovdje i ne samo nas dve, nego svih onih ljudi koji će ovu emisiju gledati posle ovoga. Neki zaista ne mogu u ovom terminu da se uključe, ali evo kako bi bilo da ovo bude neki novi početak. I sve što na tome ometa, da ovo zaista bude zabavno i radosno i sa lakoćom, hoćemo li sve to poništiti i dekreirati sada i za uvek? Right and wrong, good and bad, pod and pop, all nine shots, boys and beyonds. Počeli smo emisiju sa nekim rečima za one koji su prvi put. Hvala na pozdravima koje šalju, ja malo gledam desno, malo pričam. Neka pitanja sam dobila pred emisiju. Šta je ono o čemu danas treba i želeli smo u stvari da pričamo i šta je bio povod da se ova emisija postavi? Povod su bila mnoga pitanja koja dobijam mailom, SMS-om, u inbox na Facebooku, a to su neke zabune, neke nejasnoće koje ljudi imaju, a vezano je uopšte za Access Consciousness i za Barset. Postoje tu nekoliko, kada bi grupisali nekoliko grupa pitanja ili nejasnoća, jedno je vezano za ljude koji nisu bili ni na jednom uvodnom predavanju, ni kod koga, ni kod jednog voditelja. Nešto su možda pročitali negde ili čuli, ali nije im bilo dovoljno jasno. Oni imaju nevericu da to zaista radi. Znači, prosto je nemoguće da tako nešto jednostavno, samo nešto mahneš rukom, samo staviš ruku na glavu, na neku tačku, kažeš neku rečenicu i ono se život promeni. Pa kako je to moguće? E, moguće je. I to ću vam reći. A sada idemo na druga grupa ljudi, jesu oni koji su prošli Barse ili neku od telesnih radionica za koje nije obavezno, nisu uslov Barsi. Ostala je nekakva dilema koliko oni toga treba primenjuju, koja pitanja treba da primenjuju, šta oni to treba da rade, koliko toga da rade i tako dalje. Oni koji su prošli Barse sada pokušavaju da rade tretmane. Onog momenta dok rade na svojima, to je tako tako. Ali kad treba da urade na nekom drugom, onda i drugi mogući strahovi isplivavaju. Da li su oni to uradili dobro, da nisu nešto pogrešili, šta ako su pogrešili neku tačku i tako dalje. I idu pitanje u tom smeru. Da bi danas to sve nekako objedinili, hajmo od početka šta je zapravo Access Consciousness ili pristup svesti.
Kad kažete Access Consciousness, to je manje poznato na ovim prostorima nego što su poznati Barsi. A Barsi su osnova Access Consciousness. Prema tome, ja ću koristiti termin pristup svesti. To nam je nekako bliže i to nam je nekako razumljivije. U principu čovjek traži da razume, mada ovdje ništa ne treba da se razume, ovdje treba da se prima. Ovdje je energetski jezik, jezik komunikacije, ono što mi govorimo. Access consciousness ili pristup svesti je zapravo set ili skup alata i tehnika, verbalnih i telesnih, koje nam omogućavaju da imamo više svesti i to sa lakoćom. Juče sam imala, pa dobro, kad ti to kažeš, verbalni i telesni, šta to podrazumeva? Evo, moje dragoj prijateljici, još jednom odgovor, ja sam rekla, sutra ću krenuti u emisiji, baš dobro što si pitala. Šta pristup svesti koristi? Koristi dodir, koristi komunikaciju sa telom. Nije bitno da li su to barsi, tačke na glavi, ili je dodir u bilo kom procesu dodir polagane ruke. To je jedna vrsta rada. A druga koja se uvek uporedo koristi jeste zapravo proces koji se sastoji u pitanjima, u izjavama izjavi čišćenja, koja je osnova također pristupa svesti. To spada, izjava čišćenja i pitanja spadaju u alate aksesa. Izjava čišćenja je bila rekla na samom početku i što zvuči onako dosta komplikovano i dosta neprihvatljivo i tu ima puno pitanja što je to, zašto to ne može da se prevede i tako dalje. Pristup svesti i Barse, prvo je dobio Barse, je bio osnivač Access Consciousnessa, odnosno pristupa svesti, Gary Douglas, gospodin Gary Douglas, još pre 25 godina. I normalno, on sve to što je dobio, dobio na engleskom jeziku. To je njegov materni jezik. On je to tako, kažem, dobio zato što je on kanalisao. On nije imao nameru da kanališe Barse, nego je prosto to bio stice okolnosti. Pošao je da radi nešto drugo, kada je pitanje kako bi on hteo njegov život da izgleda u sljedećih 5 godina. Šta se pojavilo? Pojavila se da on ide i da kanališe masera koji masira nekog njegovog prijatelja. Međutim, kada mi imamo nameru da nešto uradimo, mi ne možemo to da dobijemo, dobit ćemo nešto drugo. I zapravo sam taj njegov pristanak da to radi je pomogao, jer on nije tu imao nikakvih očekivanja, je pomogao da on dobije mnogo više od tog kanalisanja masera. 32 tačke koje se danas nazivaju Barsi, dobije je izjavu čišćenja i postupak kako se Barsi radi. Izjava čišćenja nije običan skup reči koji može da se prevede grubo, jer to ne bi značilo. Međutim, svaki segment ove rečenice, right and wrong, good and bad, pod and pock, all nine, short, boys and beyond, zapravo je skup različitih energija koje nam pomažu da u trenucima kada su neke situacije u našem životu, kada je nešto što nam je teško, neprijatno, kada želimo to da promenimo, šta radimo? Postavimo pitanje i upotrebimo izjavu čišćenja. Izjava čišćenja brzinom lasera ili možda još nečega ne mogu da definišem baš šta je, možda bi neko od naučnika mogao da kaže, ide na mesto nastanka i vreme kada je to bilo. Bez obzira o kojim se količinama godina radi, da li su to hiljade, stotine i do 10.000 godina, a verovatno i više, stara pamćenja i stari obrasci, stara uverenja mogu biti uverena samo tom izjavom. I zato tu imamo onaj dodatak da sve što ta situacija ili ta emocija ili taj nemir ili taj strah ili taj bol, ili evo ko što su me sada pitali za iscjeljenje, jeste, što se manifestovalo na fizičkom planu u telu,
Hoćemo li to poništiti i dekreirati? Da. Right and wrong, good and bad, good and poor, all nine shots, boys and beyond. To je jedan od predivnih alata. Tu izjavu uvijek postimo. Možemo je koristiti i u kraćoj varijanti, koju pamte deca i koja glasi pod and pok. Pod je point of, skraćenica od point of distraction, a pok je skraćenica od point of creation. Znači, prosto energija se usmerava na to mesto, uništava i dekreira. Šta mi dobijamo tom izjavom? Mi dobijamo pre svega prostor. Prostor i energiju. I šta je čovjek? Čovjek je energija, prostor i svest. Naš mozak izgleda tako kao da je hard disk koji je nikada rađena defragmentacija. Znači, potpuni haos od misli, foldera, nespakovano na mesto i dalje. I sada, pohranjeno je u ovim tačkama, u ove 32 tačke, pohranjeni su svi elektromagnetski zapisi, uverenja, fiksnih tačaka gledišta, svih situacija u životu, svih emocija, ne u životu, nego u svim životima. Aktiviranjem tih tačaka, samo laganim dodirom, otpuštaju se ti elektromagnetski naboji i oni zapravo, raspršuje se ta energija i uništava se to što je uzrok našeg problema sada. Živimo u jednom vremenu kada mislim da ne treba više da se pitamo da li je vreme. Vreme je davno bilo, ali neko je shvatio da jeste, drugi još nisu shvatili, ali ajde, kojim možemo mi doprinosi zajedno biti da širimo ono što je pozitivno. Da naše priče pozitivno, mislim što je u čoveku radost, što mu daje potencijal za kreativnost, što mu daje ideje, to ga urušava u svakom trenutku. To je sada najlakše uraditi. Samo se objavi jedan naslov, objavi nešto na internetu i malo pre došla jedna crna misao, nešto što je pretnja. Šta ta informacija radi? Ona podiže sva naša ograničenja. Podiže sve naše strahove, podiže sve u životu u ovom trenutku što nam ne da da idemo dalje. Ali ako mi znamo alat, mi nećemo na tu situaciju, na tu situaciju odreagovati tako što ćemo se uplašiti, što će naše telo početi da vibrira onako kako je neprijatno, nego ćemo reći ok, evo još jedna prilika, da poništim i dekreiram sve ono što izaziva ne u mom telu iz ove informacije. I izjava. Da li ćete reći podem pok ili ćete reći čišćenje. Drugi alat je zapravo pitanje koje glasi kome ovo pripada. Jako moćan alat, jer nauka je dokazala da 98% onoga što mi mislimo da je naše, nije naše. A kad pitate čovjeka na uvodnom predavanju, ima neku senzaciju, ima neku manifestaciju, intenzitet neki, da li je to vaše? On kaže, pa naravno da je moje telo, to je moje. Znači, mi smo spremni da sve ono što je neprijatno za nas, da to prihvatimo. Ali ako se pojavila u tom telu, ako bi to telo zračilo radošću, osmehom, tada su mi da se zapitaju, čekaj, odakle meni ovo? Šta sam ja ovo pokupio? Znači, radost, ovdje je sve obrnuto. Obrnuto zbog kompletnog okruženja, zbog kolektivne svesti. Ali ko to može da menja? Mi možemo sebe i kako dr. Dane Heer kaže, menjajući sebe, mi menjamo i svet oko sebe. I u tome je poenta. Da svi budemo, svi menjamo sebe, budemo doprinos sebi i budemo doprinos njima oko sebe. Da li je bilo neko pitanje?
Evo ovako, Marija pita da li izjave čini dobro deci ako je ponavljaju ako ne znaju šta sve to znači. I za izjavu čišćenja je pitala. To je fenomenalno pitanje. Ta izjava, deca uopšte ne razmišljaju o toj izjavi, ali oni znaju da ona radi i njima je to dovoljno. Problem u vrtiću sa nekom vaspitačicom, oni će da kažu podem pok i da reše odnos sa vaspitačicom. Neće poništiti vaspitačicu, neće poništiti profesora u školi, nego će poništiti ono u njima koja je to, koji je to magnet koji privlači onu drugu stranu da dolazimo stalno u konflikte. Znači, poenta je da mi kod nas brišemo ono šta nas povezuje sa tim situacijama, sa tim ljudima koji nas dovode u zaustavljanje, blokiranje u segmentu života, u nemir, u tugu i tako dalje. Znači, to mi brišemo. I ja imam malu decu oko sebe i oni znaju šta je podem pok. Znači, ovdje nema nikakvih kontraindikacija. U pristupu svesti nema nikakvih kontraindikacija. Naprotiv. Ali ne treba ni da se ljudi misle ako nisu osvestili šta je to, što su obrisali, da će imati problem. A rekli smo da oni time što su obrisali, oni su obrisali ono što ih ometa u ovom životu. I što stvarno, posle ovih nekoliko dana gde smo imali priliku da čitamo ove događaje koje su neka stanica pogrebnog ili ne znam nija čega, ovo koje su se dešavala i tako dalje, to govori već o tome da treba da se pozabavimo zaista svešću. To može da nam pomogne ili ono što može da nam pomogne u bilo kojoj situaciji jeste zapravo svest. Što je ta svest čistija, što mi imamo više prostora u svojoj glavi i u svom telu, imamo tu lakoću, mi dolazimo do potencijala iz koga kreiramo nove mogućnosti. Ako taj prostor nemamo, mi smo zatrpani. Kako bi vam bilo da nađete iglu u plamenu? Da nađete u jednom stanu koji je potpuno pretrpan, na vama treba baš jedna Lego kvara, je ključna za život. Nema šanse. Ali kada vi to sve posložite, kad dobijete, prosto dobijete ne red, to se ne manifestuje kao red, to se manifestuje kao lakoća i radost. Znači sve ovo što uradimo manifestuje se kao lakoća i radost. I taj neki unutrašnji mir gde nema drame, traume na koju smo navikli. E mi smo navikli da živimo i da delujemo iz drame i traume. Ako to ne napravimo, ako to ne iskreiramo, nema života. A zapravo, sve živimo u drami i traumi, mi ne živimo. Mi spoznajemo šta je život tek kada počnemo da živimo iz ovog prostora, iz ove energije, iz ovog potencijala koji zaista mi jesmo. Tako da, na ovim naprednim seminarima dolaze deca sa roditeljima, mala deca, male bebe, od meseca, dolaze trudnice, dolaze porodilje, dolaze pre nego što ostanu u drugom stanju žene, a već žele dete, sve je onda sa lakoćom. Laki porođaj i odma evo ih, ne čekaju ni mesec dana, evo ih svi, u grupu broje preko 200 ljudi. Znači, ta deca apsolutno percipiraju tu energiju. I ta deca zna kada se dešava nekakva promjena. I oni vam daju znak. Da li daju znak tako što plaču, pogotovo ako se menja nešto kod roditelja, a oni su do tada kontrolisali svoje roditelje, preko nečega, ne imali su nekakvu kontrolu, i kada vide da taj alat nestaje, oni počinju da plaču i to traje 2 minuta, a potom se prihvate novo stanje, novu mamu. Mamu koja je tolerantnija, mamu koja je fleksibilnija, mamu koja ima mira, koja ima osmeh na licu, a ne mame koje su preuzele toliko odgovornosti na sebe,
mnogo više nego što mogu da nose. Baš sam pre neki dan imala priliku, znači pred ovu emisiju kao da su mi se nameštale situacije da ja to treba da kažem. Došla je mama u prodavnicu koja je bila toliko, bol je savladao to, mlada mama i mala deca koja su znatiželjno oko kase tražila nešto za sebe, žvakice, bombonice itd. Mama nije imala snage ni da priča sa njima. Prvo je počeo bes iz nje da izbija, zato što vidim bol u njenom. Ona na kraju izgovara šta je taj bol. U trenutku na vrh jezika sam zaustavila pitanje da mi plaše. Ja sam shvatila, pa ja se nalazim u prodavnici. Ako joj to kažem, ona će da kaže, pa evo još jedna luda žena, šta je sad ono, da li je moje? Pa naravno, da kad me boli leva plečka ili ne znam nija šta. Onda sam uradila nešto drugo, pošto smo samo ona i ja bile u radnji, deca, šta je to mene dovelo u tu situaciju, da gledam taj bol majke, da gledam kako se ona ne snalazi uopšte u tome i kako praveći dramu i traumu, jer taj bol, ona bolu daje, stavlja fokus na bolu, daje mu sve veći intenzitet i onda drama počinje da biva sve veća. I šta se dešava? Na kraju izgovara rečenicu. Naravno, najbolje je da mene nema. Ako me nema, svi ćete biti srećni. I sve što je rada podiglo, hoćemo li sve to poništiti i dekreirati? Right and wrong, good and bad, pod and poco, online shots, boys and beyonds. Bila sam u šoku, trenutno, onda sam ponovo očistila i taj moj šok, ali sam se onda pitala šta ja treba da radim? Kako baš ja da se nađem ovdje i da čujem tu priču? I onda sam shvatila, ja drugima kažem, da širite ovu priču dalje kako bi bilo više srećnih ljudi. A ja u toj prodavnici nisam rekla šta radim. Možda je to nekom preko potrebna informacija. Možda su ti ljudi baš iz mog najbližeg okruženja željni da dobiju informaciju kako mogu da izađu iz te situacije. A ja sam to prećutala, ne namjerno, nego ono bilo uverenje, hajde da se ne namećem, pa neko će me nešto pitati, pa tako, ne da se namećemo. I jednostavno treba samo da damo informaciju i to je sve. Ako smo dali informaciju da je rasprodaja u Mangu, i da je super sada povoljna cena, za to nas niko ne plaća, niti imamo veliki doprinos od toga. Ali ako smo dali informaciju da sve to što nam izgleda teško, možemo otvoriti lako i to na vrlo lak način, mi smo uradili svoje. Ako je to neko primio, ok, dobro došao. Ako nije primio, ok, poštujem, to je opet njegov izbor. Znači, on bira teškoću. Kako bi bilo da sada sve ono što nas ometa, da sa lakoćom dođemo do lakoće, brišemo i dekreiramo. Right and wrong, good and bad, pod and pok, all nine shots, boys and beyond. Lakoća i radost dolaze spontano kada im se oslobodi prostor. I oni nas dovode do onoga što zove izbor. Daju nam se mogućnosti i dolazimo do izbora. Izbor je koji kreće. Izbor. Ako smo izabrali dramu i traumu, mi smo izabrali nesvest. Mi smo izabrali iluziju. Mi smo izabrali ono što nije živo. Ali to je naš izbor. I to treba da poštujemo. A ako izabrali ovo drugo, izabrali smo radost. I dajmo onda mi koji smo izabrali radost, da tu radost širimo što više. Sada negde će se primiti. Znate ono kad posejete travu, vi bacite po celoj livadi, ali se ne primi sve. Nešto se primi, nešto se ne primi. Ali smo mi ipak posejali tu travu. I to je ono što treba da bude naš doprinos. Šta ima pitanja neka?
Ja ću da vam pročitam. Evo ovako, Marko pita, da li izjava čišćenja deluje samo i isključivo samo na one delove naše ličnosti koje nisu dobri za nas same, ili pak može da se desi da nekada poništimo sami nesvesno i ono što je dobro? Ne možemo da poništimo ono što je dobro. Nema šanse. To onaj ko je počeo ovome, on vidi da to je kao poliranje dijamanta. Znate, dobili ste ga, on uopšte nije izgledao nešto zanimljivo, nije izgledao da je nekakva vrednost. To smo mi u ovim maskama, odelima koje nosimo. Ja imam običaj da kažem, obukli smo odela koje nije naš broj. Ili su ona premala, ili su prevelika. Obuli smo cipele ili su ona premala ili prevelika. I sad zamislite vizuelno svet koji šeta tako ulicom i vi vidite one, tako su podeljeni, ja, koje je u svom modelu i vidite onaj koje je u malom ili u velikom. Nijedan ni taj koji je u malom ili u velikom, on ne može biti srećan čovjek. Mora da nađe svoj broj. Taj broj je njegov potencijal. Iz tog potencijala on deluje. Kad vam se radi defragmentacija diska u kompjuteru, šta virus obriše? Samo ono što je opasno po kompjuteru i što vam može doneti još više štete. Samo svest, bilo je pitanje o isceljenju, pa sad da vidimo šta radi, kako se dolazi do isceljenja, mada ovo nisu tehnike za isceljenje, nego za lični razvoj. Ali kao sekundarnu dobit, mi dobijamo isceljenje. Ko to radi? Radi ta čista svest. Kogod si iscelio od bilo kakvih bolesti koje su bile neizlečive, podem pok, šta je uradio? Taj je podigao svoj nivo svesti. Znači, u sve ono što je koristio na fizičkom planu, što je pio, menjao način ishrane i tako dalje, morao je nešto da uradi i na ovom dubljem planu, na podizanju nivoa svesti. I tada ulazite u neko stanje u kome se dešavaju čuda. Ako biste izgovarali ono kome ovo pripada, za svaku misao koja prođe, koju konstatujete da vam baš nije prijatna i otkud mi sad ova misao u glavi, svaku situaciju koja vam nije prijatna u toku dana, i tako tri dana, vi biste postali šetajuća meditacija. Znači, biste uvek mogli da budete prisutni, da budete ovdje i sada. Život ima smisla samo ako ga živimo, kako Geri kaže, u 10 sekundnim intervalima. Ako pravimo izbore svakih 10 sekundi, ako smo u stanju dopuštanja, ok, ovo tako izgleda, ok, prihvatam to, kako može još bolje od ovoga? Jedno od pitanja. Jedno od pitanja šta je još moguće. Neki su mi rekli, mlađi obično, jedan baš meni, jedna draga osoba, moj zemunac je rekao, znaš šta Rado, sve ono tvoje radi, oni kažu moje, nije moje, nego je Gerijevo, odnosno Geri ga je dobio, i lako mi je da kažem kako može bolje od ovoga. To mi je lako. A on je, inače, bavi se sportom i golom. Ali kad kažem šta je još moguće, odmah mi dođe, možda će mi neko dati go. Šta je još moguće? Deluje da ima bezgranično. A kako može bolje od ovoga? Deluje, aha, ok, sad se ovo desilo, aj sad malo da poboljšamo ovu situaciju. A zapravo, i kad postavimo pitanje kako može bolje od ovoga, mi ništa ne tražimo. Mi ne tražimo da ono što smo sada bili bude za nijansu bolje, nego tražimo koje su još mogućnosti za nas. I sljedeća stvar koja može da nam se desi, može da bude da nam izgleda da je gore. I šta onda radimo? Uf, pa malo pre ono bilo bolje. Ok, hvala, kako može bolje od ovoga. Zapravo, rade se čišćenja tim pitanjima. To su kao filteri. Pročišćava i sve karte i baci na videlo. Znači, da vi imate jasnu sliku u šta ulazite, da mnogo bolje vidite ljude, dobijate vreme i dobijate oscilacije. Malo izgleda gore, pa onda izgleda bolje, pa onda izgleda wow. A ako se igrate s tim, šta je još moguće? To su stvarno avanture.
Znači, moja prijateljica Snježana Goštajn iz Zagreba, jedno nedelju dana, možda i 10, igrale smo se sa pitanjem svaki dan šta je još moguće. Po raznim nekim stvarima našim ličnim koje su nam se dešavale. I onda kad jedna zastane sa pitanjem, ona druga kaže šta je još moguće, i onda se mi tu nasmejemo, idemo dalje. U roku od sat vremena, pola sata, neka odmah dolazi preokretna situacije. Odmah, ajde, komentarišemo sada to. I šta je još moguće? Šta je još moguće? I zašto je trebalo postavljati? Mi smo se igrale da vidimo gdje su granice toga. Nema granica. Zaista je sve moguće. Ali je to trebalo vreme da ispliva sve ono što treba da znamo i da idemo dalje. I da i dalje postavljamo i šta je još moguće, jer nam to donosi zabavu. Jer mi danas mislim, idemo u jednu stranu, putujemo ovamo, ok, putujem tamo, krenem u centar grada i završim u drugom gradu. Ovamo je trebalo da uradim nekakvo predavanje, onda sam odjednom dobila poziv da dođem u drugi grad da održim predavanje. Da li bi ti bila voljna, nama bi to mnogo značilo, ovdje je ovakva grupa. Ok, ja sam rekla, ajde da vidimo šta ovdje možemo da uradimo, da dobijemo maksimum za najkraće moguće vrijeme. Odradimo kraću varijantu i ja ništa tog dana nisam izbrisala sa spiska. Sve je bilo urađeno, samo je bilo kraće vrijeme. I stigla sam sa lakoćom tamo. I to sa tako, i to na vrijeme i sa takvom lakoćom u putu, prosto imate utisak da se vrijeme zgusnulo. Postoji samo moment kad smo ušli u auto i postoji moment kad smo izašli iz auta na licu mjesta. Znači, to je sve sa lakoćom. Ako živimo zaista lako, ako živimo u dopuštanju, i ako ja treba da idem u ne znam koji grad i ne znam koju zemlju i ne znam na koje predavanje, i čak ako je to predavanje ili seminar i uslov, to ne znači da ne postoje neke druge mogućnosti. Znači, poželim, pokrenem, postavi me nešto. Jedno nađem, drugo ne nađem. Ne može, ne znam kartu avionsku. Jednostavno morate doći nekoliko dana ranije i čekati tamo na taj seminar ili otići nekoliko dana kasnije. I šta onda radite? Ok, ako se sve ovo složi, ako treba da idem tamo, to će se lakoća. I mi smo sve vreme u dopuštanju. Oni koji se bave i koji stvarno žive akses, ako ne, pojavit će druga prilika. I ja to znam i idem tako, živim tako. Da li je još nešto bilo? Da, pitam Marija, zašto je važno ići praktičaru ako već imamo izjavu koja može da nam pomogne? Šta dobijamo još odlaskom kod nekog ko radi barse? Pa evo ovako, ja na svakom svom uvodnom predavanju kažem, ovo možda neće da se dopadne nekim mojim drugim kolegama, ali nama zapravo ni terapeuti, ni voditelji nisu potrebni. Sve možemo da uradimo sami. Imamo taj potencijal. Ali, kako smo se mi, kao ono koje se pelerni pa ga umotate u onu providnu foliju, mi smo se umotali u gomilu tih obrazaca i imamo pogled potpuno iskrivljen. Imamo iskrivljenu viziju situacije, odnosa, sebe samog i tako dalje. I kad radimo na sebi, izgovaramo recimo ova pitanja ili rečenice ili izjavu čišćenja, u nekom trenutku sumnjamo u to i urušimo sebe. Znači, onemogućili smo sebi da ide. Ako smo kod terapeuta, on je samo podrška koja će biti tu sve do onog momenta dok mi ne izrastemo i ne krenemo na onaj svoj put, i uvek će biti tu ako nešto zatreba on ili neko drugi, koga pozovemo telefonom i da kažemo jao, pa ja sam se zaglavila, meni se dešava to i to i tako dalje.
Znači, dešava se terapeutima da oni postavljaju pitanje, recimo, kome ovo pripada, ali ne mogu sami to da očiste. I onda pozove terapeuta, bilo koga, ili može biti voditelj, ne mora biti voditelj, bitno je da je to druga osoba jer ona to ide iz druge energije. Mi se, kada to ne radi kod nas, mi počinjemo da se vezujemo za rezultat. A kada to dozvolimo da neko drugi uradi, on ode istog trenutka. Terapeut dok radi, on se ne vezuje za rezultat. Nije subjektivan u tome i zato njega sve radi bolje. Tako izgleda. Ali ono, ona moja lepa rečenica, u stvari aksesova koju ja obožavam, sve suprotno od onoga kako izgleda i ništa nije suprotno od onoga kako izgleda. Naravno da ove emisije i ove, ovo što ste dobili ne samo kroz ovu emisiju, kroz razne emisije gdje su gostovale moje kolege, možete da koristite. Ovo su vam radionice. I mnogi ljudi gdje smo bile i držale radionice i Snježana i ja, bile smo iznenađene odakle se pojavljuju ovi ljudi kad ih smo vidjeli. Nikakav kontakt sa njima nismo imali. Da bi nam oni na radionici izgovarali sljedeće rečenice. Pa mi smo vas slušali, vi ste nama pomogli, 2-3 mjeseca vas slušam neprekidno, bila sam u totalnom haosu, bile su bolesti, bilo je ovo, bilo je ovo. I sad kad se sve to smirilo, pojavila se želja da se ide dalje. Znači, to je ono što pokreće i svi mogu ovo da slušaju. I ovo je sve besplatno i zato je izgovor ako kažemo nema novca za to. Bar ovdje je sve besplatno. Stvarno, ti Nora daješ besplatno, mi dajemo besplatno, mi radimo uvodna predavanja besplatno i to nisu predavanja, to je energetski rad. Na tim predavanjima ljudi otpuste toga i promene život, a to je besplatno za učesnike. Ne za voditelje, ali za učesnike jeste. Prema tome, to je dovoljno koji mi dajemo. Onaj ko je voljan da to proba, da to proveri, da pokrene nešto kod sebe, možda će njemu stvarno biti dovoljno. U jednoj sensi izašao je članak o meni i naslov je jedno pitanje može da vam promeni život. I evo izazova. Kako bi bilo da jedan od alata koristite neko vreme? Ali samo jedan od alata. Kada se čuje jako puno pitanja, pa te izjave čišćenja, pa ovo, pa ono, ljudi misle, ma šta li sad bolje radi? Pa ne, ono što vam je najlakše. Koristite to neko vreme u određenim situacijama. Ne kao mantra, pa sad si seo u meditaciju, izgovaraš 100 puta. Ne, to nije taj put. Ovo je potpuno drugačiji put. Nešto se dešava, ili je kažete pitanje ili kažete izjavu čišćenja i promenite energiju. Pitanje menja energiju situacije, ali apsolutno je promjena. I vi niste više onaj koji ste bili, nego ste drugačiji. Pa evo, vežbajte, to vam je prilika. Probate da radite bez terapeuta, a ja inače više promovišem radionice nego što promovišem terapeutski rad. Ja primim na tretman, ali više volim da ljudi ulože novac, investiraju novac u sebe, da nauče da rade, jer onda su oni zapravo terapeuti celoj svojoj porodici, što znači njima jako puno. To je velika ušteda za celu porodicu i veliki pomak za celu porodicu. Znači, neće samo jedna osoba imati od te radionice, nego će prvo biti članovi, on, najbliži prijatelji i kako jedna moja drugarica kaže, evo našla sam se i jedan zamorac hoće da proba kod mene. Zamorčić. Zapravo niko nije zamorčić jer kod njega ne može da se pokuša. Ovdje je lakoća u tome što je telo toliko pametno da kada vi, iako mislite, ima kod barsa recimo, ima jako tačaka, pa pozicija, pa ovo ide ovim redom, ono ide onim redom, i svi misle da je to jako komplikovano. Nije. To je stvar koliko samo ste u dopuštanju, koliko pratite svoje ruke, svoju energiju i kada tu tačku pozovete, ako niste sigurni na toj tački, na tim tačkama, vi izgovorite ime tih tačaka,
i prst koji stoji na pogrešnom mestu, onda sam pomeriti. Znači, nikakvu naredbu niste dali, samo ste pitali, ja? Novac, kontrola, kreativnost. Ili ste nema traka. I jedna ruka stoji u implantaciji, a druga malo promašila kanal, ali ona se vraća. A i ako ne pozovete tog raka, ruke će same otići tamo, jer će ih energija vući. Ne možete kontrolisati ruke. Možete, onda ste ono, stisnuli čoveka i taj će da se buni, pa neće da trpi ako ste mu zacementirali ruke za glavu, da zadržite tačke koje su na pravom mjestu ili ne. Ali ako ste u dopuštanju, ruke šetaju. U nekom trenutku jedan prst može da se potopi od tačke, ali da vi i dalje imate konekciju sa tim, sa tom tačkom. Zašto se odvoji? Ne znam, ovdje u aksesu nema zašto, ali on tu treba da stoji. Ako se on vrati, ok. Ako se ne vrati, ok. Znači ovdje nema šanse da se pogreši, svako može da nauči. Svaku od ovih tehnika, bilo da su telesni procesi u pitanju ili da ide na novca, odnosa i tako dalje, biznisa, i da proširuje, drže sebi zapravo u onome što radi, ili da dođe do svog punog potencijala pa da promeni ono što radi. Mnogo ili posao. Zašto? Zato što su imali uverenje da samo taj posao je siguran, da samo taj posao izbeđuje, to je taj izvor u koji oni mogu da se zakunu i svakog mjeseca će to dobiti i tako dalje. A onda, kada se taj izvor ruši, gdje smo mi onda? Znači, to što smo se ograničili na jedan izvor, to je veliko ograničenje. Znači, mi ne dopuštamo drugim izvorima da dođu do nas. I kako bi bilo da sve što smeta, da dozvolimo neograničenim izvorima novca i mogućnosti da se lakoćom nađu ili dođu do nas. I sve što nas u tome ometa i blokira, hoćemo li to sve poništiti i dekreirati? Right and wrong, good and bad, all nine shots, boys and beyonds. Znači, sve je stav naših uverenja. Brisanje uverenja, brisanje tačke gledišta da ja moram teško da radim da bi zaradila novac, da sam sigurna samo u državnoj firmi, da ne znam živjeti od penzije ako ne stignem do penzije, ne znam gdje je moj život. To znači predaja svog života svima drugima u ruke, samo ne sebi. To znači da nismo svoji. Kogod ima takvo uverenje, verujte mi, to je alarm, kaže kreni prema sebi. Vreme je da investiraš sebe. Vreme je da dođeš do tih neograničenih mogućnosti. Jer šta je čovjek? Čovjek je beskrajno biće. Beskrajno biće sa bezgraničnim mogućnostima. I za to treba da smo zahvalni što smo tako stvoreni. Jer u nama je sav taj potencijal. U nama je taj isceliteljski potencijal. Ali ga treba probuditi. Možemo da ga probudimo ako učemo uverenja da će svi drugi nas isceliti, a samo mi to ne možemo. Jer onda, šta smo mi uradili? Ulogu žrtve, uzeli smo ulogu objekta, ja dođem, ona mi kaže ovo, ja to uradim, to ne radi. Onda odem kod nekog drugog, ova tehnika ne radi, odem kod nekog drugog, opet uzmem nešto kao u svoje ruke, time što sam izabrao kog terapeuta, u stvari ništa nisam izabrao. Ja sam samo menjao ljude od kojih sam imao ili imala očekivanja da će oni nešto promeniti u meni. Ali ako kažemo šta ja to treba da uradim, da je ova situacija u ovom telu promeni. Šta ja to treba da uradim? To je potpuno druga energija. I sve što me u tome ometa i blokira, hoćemo li sve to poništiti i dekreirati? Right and wrong, good and bad, pod and poke, all nine shots, boys and beyond. Kada sa takvim pitanjem odete kod nekog terapeuta, on će sigurno pomoći.
Zato što ste vi onda napravili dobru platformu da se to primi. Onda ste ušli u makar jedan deo dopuštanja da eto, primite to što možete da primite kroz taj pretrag. Sve to što ste primili pravi novu, pogotovo u Accessu, tu znam kako radi, gdje se temelji zaista u čovjeka ili u telovi ono što je urađeno u jednom tretmanu i on dalje deluje s nekog nivoa svesti, sa druge platforme. Zašto platforma, a ne temelj? Temelj je čvrst i on baš ne daje mogućnost kretanja. A platforma, zašto su platforme u moru, platforme za naftu? Zato što su spremne da sve oscilacije prime. Zato budimo i mi svaki put kada prođemo stepenicu više, budimo nova platforma i idemo dalje. I što je još moguće? Ljudi pitaju koliko tretmana je potrebno. Pa tu nema broj tretmana. Tu prosto svako određuje koliko će puta doći. Ako pitate kraj ovim tretmanima, kada je kraj da jedete? Kada je kraj da se kupate? Nema kraja, to se radi čitav život. Ovo je lični razvoj. Ovo ne treba da vam bude obaveza i nemate dva put nedeljno, tri put nedeljno, pa ne znam, toliko mjeseci, toliko dana. Ne. Što god ste uradili u jednom tretmanu, utelovili. Imate novu platformu, da ćete ići za nedelju dana, za 10 dana, to je vaš izbor. Svako ko bi vam morate doći na toliko i toliko, treba više tretmana. Sigurno, pogotovo ako neko ima jako puno problema, ako se problemi, neprijatnih situacija u kojima se našao, znači ako su zapetljani odnosi, zapetljane financije, obično jedno vuče drugo, onda naravno da treba nekoliko. Ali isto tako, on ne mora da dođe ni na jedan tretman, može da dođe i na telesnu radionicu koja će mu promeniti život. Telesnu radionicu koja traje 2 sata. Rekla sam da ima više telesnih radionica, u stvari u Accessu ima preko 50 telesnih procesa i jedna od tih koja volim jeste, volim ih sve, ali ovo što radim ovako ekstra, jeste biomimetička mimikrija. Ona je zaista proces koji će vam promeniti život u toj jednoj radionici. Korekcija vida je također, biomimetička mimikrija skida rase koje smo iskopirali od drugih ljudi. To da su oni bili pozitivni u našem životu ili su bili negativni, ali smo mi počeli njih da kopiramo i da živimo njihovu realnost. I to jednog dana imamo posljedice za to što nismo. Korekcija vida nije samo korekcija dioptrije, ona je korekcija uvida. I evo sad posljednje desilo. Jedna devojka je jedan dan pričala o nečemu i promovisala nešto što je njoj bilo dobro kao za zdravlje i niko je nije čuo u firmi. Naprotiv, svi su joj rekli, ma daj, ne interesuje se, koliko toga ima zdravog da više stvarno mi je muka od toga. Ona je došla na korekciju vida tog dana i rekla, ma mene nije čuje. Ok. Sutradan kad je otišla u svoju firmu, naravno nije pričala uopšte o tome šta je njoj pomogao, svi su pitali za taj proizvod koji je njoj pomogao. I šta se desilo sa tim ljudima? Sa njima ništa. Njih je to i juče interesovalo, ali je ona imala blokadu u sebi da to neće zanimati ljude, ali ajde da neš. Ako to kažete iz te energije, onda dobijete odgovor, jer vi već imate sumnju da će neko poverovati o tom što vi pričate. Znači, vi niste nosilac one prave radosti, onog, niste nosilac još energije. Možete ljudima plasirati i pričati bez da trošite puno vremena ono što zaista živite. Ako to ne živite, pa to odaje vaša vibracija. Vi ćete skupljati kao magnet ako vi to živite. Kad ja kažem
Ja radim base, hoćeš da probaš, niko neće. Niko nigde. Ali ne zato što sam ja naterala ljude da oni svi dođu kod mene, nego zato što oni imaju tu vibraciju. Oni vas prvo pogledaju, posmatraju, naravno ima svega na tržištu. Ali birate energiju koja vam govara i koja vam je u tom trenutku najveći doprinos. Nije to ni po lepoti, ni po ovome, ni po onome. Mnogo lepo izgledaju ti ljudi koji vas privuku u tom trenutku. I vi ne vidite ništa, ni da li je, ne znam, kosa ovakva, da li je on ovakva, ima haljinu ili suknju ili pantalone, ništa to ne vidite. Vidite tu svetlost koja zrači, vidite tu energiju koja pruži ruka prema toj osobi, ona emituje drugo. I u tome je ta razlika. Znači, ovo se ne prodaje. Ovo nije tehnika koja se prodaje. Ona se jednostavno pokazuje, ona zrači iz nas. Možemo mi praviti razne marketinge, ali ako nemamo, ja znam ljude koji su delili ne zna se koliko letaka, radili ovo, nisu dobili ni jednog klijenta o radionici, da ne pričam. Dižu ruke od toga. Znači, nisu radili na sebi. Oni su završili, imaju tu formu, a Access kaže bez forme, bez strukture, bez očekivanja. Ako uđemo sa očekivanjima u bilo šta, i ako uđemo takvom kalkulacijom, ćemo zaraditi velike pare baveći se tim poslom. Boga mi, postoji jedan zakon koji je uvek tu prisutan, a to je prirodni zakon i koji kaže ne, ovo nije za tebe. Ti takva kakva je i kakav jesi, nisi doprinos ni za sebe ni za druge. Ostaješ još tu malo da radiš na sebi. I čim počneš, onog momenta kad počneš da radiš na sebi i da zaboraviš na ono što si mislio, na onu tvoju kalkulaciju i da sada imaš želju za doprinos drugima, da imaš želju da to preneseš dalje, e onda zračiš i onda se ljudi niotkuda pojavljuju. I zašto ja danas ne moram da budem internacionalni voditelj koji sam bila pre, ili Snježana Goštajn, koji je išao u druge zemlje i radio radionice, nama će danas doći ljudi iz raznih zemalja. Ja sam prošlu radionicu, prošlu ili pretprošlu, niko nije bio iz Beograda. Niko. Bili su čak iz drugih zemalja. Everest, ne znam odakle, sa drugih kontinenata. Ali kažem, hvala kako može bolje od ovoga. I šta je još moguće? Hajde da budemo internacionalni na svom terenu. Hajde da druge ljude privučemo. Koja je to motivacija? I koja je to volja? Kada neko sedne u avion, dođe ovde, uradi radionicu Barsa i uveče se vrati avionom u svoj grad. Zar to nije za priznanje, za zahvalnost? Taj je sigurno imao volju. Ta osoba je sela u autobus, putovala celu noć, nije prijatno, došla je ujutru, radionicu i posle radionice opet otputovala autobusom. Znači, i tako ima ih masa. Znači, ovde u našem okruženju, u našem gradu, ne, ovo se širi mnogo dalje. I mi čak i ne znamo dok dolazi. Ne znamo jer se ljudi javljaju sa raznih kontinenata, pišu, pronalaze vas i kažu, ja vas pronašao. Evo sad me na kraju pronašao i moji prijatelji, bili smo se pogubili. Pa me preko nekog lajka pronašao. Znači, i pitao me da li mogu da budem tvoj prijatelj, sada i Facebook prijatelj, mogu da imam i taj status. Možeš, naravno, jer to je moj prijatelj, pravi prijatelj. Ali naši putevi, naši poslovi vodili su i jedno i drugo u druge zemlje, na druge destinacije. Tako da, jel ima još pitanja samo? Otišli smo. Bilo je jedno pitanje, tu mislim da je onako bitno možda da odgovorimo. Može li biti da neko uopšte nema nikakvih efekata od Bars tretmana? Ne može. Ali može da ima viziju
predstavu da nema mete. Ako su neko pokrenuti Barsi, dobio je jedan tretman, Barsi će da rade, samo što on to neće povezivati, sve ono što mu se dešava u životu, neće povezivati sa Barsim. I to se obično dešava od onih, a vi se sad pitajte, da li spadate u tu grupu, koji su kontrolori i koji vole da znaju sve, znači koja će to reakcija biti, šta će to promeniti, ako sad tu ima i, kako se zove, tačka za novac, a meni sad treba novac i to je prioritetu, i ne dođe novac, nego dođe nešto drugo, oni kažu, Barsi ne rade. Ok, u sljedećoj nekoj rečenici, ako ste u kontaktu sa tom osobom i ako poznajete te osobe, vi ćete vidjeti šta su Barsi uradili. Ali ako ta osoba ne prizna sebi, ne potvrdi, ne priznanje kao priznanje, nego potvrda, hvala kaže bolje od ovoga. Nepriznanje, zahvalnost terapeutu, zahvalnost univerzumu za tu promjenu. Jer tu smo svi u igri, nije tu jedna osoba ključna, ona će tada dobiti još više. I opet na svaku promjenu, kako može bolje od ovoga, i opet dobija više, dobija neograničene mogućnosti. Ali ako tvrdi da ništa ne dobila, to je fiksna tačka gledišta koja već postoji u telu, i ona je sada učvršćuje, učvršćuje, učvršćuje. Neće biti teže da se nešto promeni. Jer i obim te tačke, ovaj energetski obim, povećava, preći će u nekakvu dijagnozu. Ne možete imati taj čvrst stav. Mi nismo rođeni da budemo tako čvrsti i tako definisani, pa mi smo bili roboti. Išli bismo kao roboti, sve je jasno, svaki pokret, sve na, neko drugi diriguje i tako dalje. Ne, mi smo rođeni kao gipka, elastična, lagana bića. Pogledajte, to smo mi. Sve ono što sada nismo, a kao dete smo bili, sve obrasce kupili. Kažem kupili, jer smo ih zaista platili. Kroz nesreće, nevolje, neprijatnosti i tako dalje, teško i sve ostalo. I kako bi bilo da sada sve to što nam je teško, predstavljeno lako, blokiralo nas da stvarno dođemo do lakoće, poništimo i dekreiramo. Right and wrong, good and bad, put and poke, all nine shots, boys and beyond. Je li ima još nešto? Mislim da pitanje koje smo imali na chat polju smo odgovorili, pa ću vam se ja zahvaliti zaista što ste ovoga jutra bili sa nama. Imam jedno ja pitanje za kraj. Može, šta je ono što ćete nam poručiti na kraju ove emisije? Šta može da bude poruka dana posle svega ovoga korisnog što ste nam danas rekli? Šta može da bude poruka? Poruka će prva biti, a to je i lek. Access lek. Sve je suprotno kako izgleda i ništa nije suprotno od onoga kako izgleda. To je pod broj 1. To je zakon koji će promeniti situaciju. Verujte mi, isprobajte ovo. I jedno pitanje koje može promeniti naš život. Kako želim da život izgleda za sljedećih 5 godina? Kako bi bilo da to pitanje postavljamo i da budemo u dopuštanju? I za sve ono što nam dođe, da se samo zahvalimo i postavimo drugo pitanje. I šta je još moguće? Ili kako može bolje od ovoga? I vidjet ćemo kako se naš život menja. I to je test i za ne znam ko je postavio ono pitanje, da li možemo bez terapeuta. Probajte bez terapeuta, probajte bez voditelja. Onima kojima je lakše da to rade sa terapeutom ili sa voditeljem, dobrodošli. 25. u ponedeljak u Zemunu je ponovo besplatno predavanje u 6 sati ili lakacija. Ja sam spremna za nove avanture, a vi?
I mi smo spremni. Hvala vam puno, puno što ste ovoga jutra bili sa nama. Zaista smo uživali. Hvala na ovoj divnoj poruci na kraju. Na svim alatima koje smo danas dobili. Zaista vam hvala. Nadam se da ćemo se još družiti koji put ovdje kod nas. Uvijek ste nam dobrodošli. Hvala svima vama što ste nas pratili. Verujem da ste uživali, da ste puno toga zapisali, alate koje ćete od danas koristiti. Imajte jedan magičan dan, a ja vas čekam već sutra u 10.10. Veliki pozdrav svima. Hvala.